Kako je u najavi ove utakmice rekao šef struke Čarapana Goran Stevanović, sve što treba da krasi jednu ekipu, napredak to ima i pokazuje karakter, timski duh, kao i veru u sebe. Mislim da polako, ono što priča na početku sezone, da se stvara ta lepa energija, da navijači i ljudi u Kruševcu, fudbalski ljudi u Kruševcu dobro prepoznaju identitet ove ekipe. Mi smo se u tom duhu ispremali za ovu utakmicu. Znamo ko nam je protivnik, znamo da IMT je jedna odlična ekipa koja je i prvo kolu možda čak i nezasluženo izgubila od TSC, igrao se zaista odličnu utakmicu, jedna ova ekipa puna ritma, puna energije, disciplinovana, zaista za svaki respekt, u tom duhu smo svi mi spremali za tu utakmicu, bukvalno kao pred Partizan, nikakve razlike nije bilo, a opet moram da kažem da je moja ekipa zaista u ova dva kola pokazala ono što smo i rekli, dođite, vidite, i ja zaista sa puno entuzijazma i puno energije i strasti dočekujem svaku utakmicu i u ovoj nedelji su pokazali zaista da mogu mnogo sa svoj kreativni potencijal, svu svoju, da kažem, tu energiju, tu strast koju imaju su pokazali na treninzima i očekujem da će to biti tako i sutra i da rezultat kakav će biti to ne možemo da kažemo, ali da ćemo dati sve od sebe i da ekipa spremna dočekuje i u taktičkom i u svakom drugom pogledu utakmicu, to je sigurno. Vezista Filip Krstić istakao je da će zajedno sa svojim saigračima odgovoriti na sve zahteve stručnog štaba. Sigurno se očekuje jedna jako teška utakmica protiv mlade, poletne ekipe koja je dugo na okupu, imali smo dosta susreta s njima, znamo o kakvoj se ekipi radi. Kažem, sigurno se očekuje jako teška utakmica, hendikep je to i žao mi je što ne igramo pred našim navijačima u Kruševcu, ali većina ekipa ne igra na svojim stadionima, tako da to šta da radimo, mislim, što se toga tiče. Mi ćemo se potruditi da ono što je šef i stručni štab što su stavili ispred nas, da to ispoštujemo maksimalno. Mislim da napredujemo iz dana u dan, verujem da će tako biti na ovoj utakmici. Na nama je da radimo na terenu i da damo sve od sebe da ispoštujemo to što stručni štab stavi ispred nas i verujem da neće biti problem. Na nama je da pokažemo to na terenu, kao što je rekao šef, i verujem da će uz Božju pomoć biti dobro. Utakmicu trećeg kola šampionata sa IMT-om kao domaćin fudbalski klub Napredak igra u petak od 20 časova na stadionu Kolubare u Lazarevcu. Za sve zainteresovane vlasnike sezonskih ulaznica klub je obezbedio besplatan prevoz za Lazarevac.